Dobro jutro, devojke. A gde ste inače vi? Na ovoj rešetki je 7 brava. A šta je ovo? Ovi konopci su vezani za ove kante gore. Izgleda da morate povući konopac. Fajn, hajde da probamo. Wow, to je cela kanta sa Skittles bombonama. En sigurno nije očekivala da će u kanti biti nešto tako lepo. To je prava slatka kiša, cool. Nancy, na tebe je red. Nadam se da ćeš i ti dobiti nešto cool. Jao, ova kanta je sa žutom farbom. Kakav užas. Nancy, jesi li dobro? Ovo liči na ključ. Odlično. Pokušajte da otvorite tim ključem jednu bravu. To, uspelo. A šta je ovo? To je neka velika kutija. Devojke, morate da odlučite ko će staviti ruku u nju. O ne, u kutiji je tanjir sa užasnim bubašvabama. En još ne zna šta je čeka. Bubašvabe su joj pravo na ruci. Hajde, En, možeš ti to? Izvadila je karticu sa šifrom. Zajedno sa bubašvabom. O ne, to je baš strašno. Devojke, je li sve u redu? Da, izgleda da nema bubašvaba u blizini. Da vidimo. Ova šifra je očigledno za ovu bravu. Tako je. Svaka čast, devojke. Opa, sljedeći zadatak je već tu. Izgleda da će naše junakinje morati da popiju 2 pića. U jednoj čaši je nešto veoma ružno. Dajen, to je sok od brokolija. A šta je kod Nancy? Wow, to je mlečni koktel. Nancy ga je brzo popila, ali tamo nema ključa. Dakle, ključ mora biti u Eninom piću. Žao mi je, draga, ali morat ćeš to da uradiš. Hajde, još malo. Svaka čast. Izgleda da je uhvatila nešto. Da, to je ključ. Bravo, En. Sad će devojke moći da otvore još jednu bravu. Super. Ups, stigao je sljedeći izazov. Pazi, En. Ne smeš gledati tako sjajan blic. 3 ormarića. Devojke ih moraju otvarati po redu. Wow, En je dobila tako lep muffin. Jao, muffin je očigledno mnogo ukusan. En je tako srećna. Da vidimo da li će Nancy imati sreće. Kakva je to čudna stvar. U redu, ostao je još jedan ormarić. Treba ga otvoriti. Fuj, to je plavi sir. Taj sir ima baš specifičan miris. Ups, izgleda da su devojke slučajno uključili taj čudan uređaj. Pretvorio je pače plavog sira u prelepu tortu. Nancy je sigurno nikome neće dati. A šta je ovo? Još jedan ključ. Još jedna brava je otvorena. Svaka čast. En, nemoj se tako plašiti. Nema više blica. Da vidimo šta je u ovoj kutiji. Naše junakine čekaju pacovi. Za nekoga su pacovi najslađa stvorenja, a neko ih se plaši kao vatre. Nancy, budi pažljiva, mogu te ujasti. O ne, to uopšte nije ključ. Jadna Nancy, očigledno se plaši ovih mališana, ali En ih smatra baš slatkim. Žao mi je, Nancy, ali morat ćeš da prevaziđeš svoj strah. Tako je. Svaka čast. Da. Hajde da otvorimo sljedeću bravu. 5. To je to. Devojke, to nije sve. Da vidimo šta će biti dalje. Opet piće. En želi biti prva. Da, njeno piće je vrlo ukusno. Pa naravno, jer je to kola. En baš brzo pije svoju kolu. Ali gdje je ključ? Znači, u Nancynom je piću. Nancy, moraš ga probati.
Jao, voda sa pilećim nogicama. Odvratno. Tačno, Nancy još uvijek ima magični aparat. Wow, opet je uspelo. Nancyno ružno piće se pretvorilo u prelepi koktel. To je genijalna ideja. Takvo piće je mnogo lakše piti. Dakle, devojke će brže dobiti ključ. Hajde, možete otvoriti još jednu bravu. Ovo je već 6. Wow, to znači da je ostala posljednja. 7. brava. Jedva čekam da vidim šta će devojke da rade u posljednjem izazovu. Ovo liči na vrata. Nancy je odlučila da otvori prva. Jao, nije trebala tako da žuri. Brže zatvori ih. Anne, ti si na redu. Ne boj se. Otvaraj. O ne, Anne je sva u farbi od glave do pete i ponovo nema nikakvog ključa. Ne brine, tu su još jedna vrata. Devojke ih otvaraju zajedno. Da, to je ključ. Odlično. To, našli smo posljednji ključ. Da, svaka vam čast. Požurite, morate skinuti posljednju bravu. Rešetka se otvorila. Sloboda. Jel vam se svidio izazov? Šerujte ga sa prijateljima, lajkujte i ostavljajte komentare. Ćao, čao. Vidimo se uskoro.